Pa veoma je važno da ulažemo u sela i infrastrukturu, jer na taj način omogućavamo ljudima da kvalitetno žive. Pogledajte ovde usput, ima mnogo lepih kuća, mnogo uređenih dvorišta, ovde imamo i školu do 4. razreda, imamo 10 učenika, 60 dece, to znači da određeni broj dece ide u Pirot, u školu, kako kažem, u centar svoje škole, što nema razloga, a s druge strane, nastojimo da zaista Pirot bude razvijeno mesto, da u svakom delu našeg grada postoje manifestacije ovakvog tipa, pogledajte osmehe, ne samo dece, nego i starijih ljudi koji vole da vide folklor, koji vole da vide decu, i mi iz lokalne samouprave moramo to da im omogućimo. S druge strane, imamo organizovane mesta zajednice kao što je Varije Čiflik sa ekipom mladih ljudi koji su sve ovo pokrenuli i bez takvih ljudi u jednom selu nema napreda. Oni su u stvari inicijatori, pucali su na otvorena vrata, a mi smo im pomogli. Tako ćemo raditi i u drugim mesnim zajednicima i u drugim sredinama, jer zaista želimo da se u Pirotu dobro živi na svakom mestu našeg grada. Mi smo obišli školu, utvrdili smo da najpre toaleti nisu dobri i to smo već renovirali, a onda ćemo i, kao što ste vi rekli, krov, ali boga mi i unutrašnje škole, naročito u onoj učionici gde deca borave i uče. Želimo da i u ovoj školi i u drugim školama na selu imaju potpuno iste uslove kao deca u gradu.